Ja sam juče imala čak dva sastanka sa predsednikom Republike Srbije Aleksandrom Vučićem da razgovaramo i oko ovih mera i oko toga kako će to uticati na našu privredu, ali kako će uticati na naše ljude, kako će uticati na mlade ljude koji u tom smislu zaista i najviše trpe i osjećaju psihološki da im prolazi mladost u ovom COVID režimu. Razgovarala sam takođe i sa njim i sinoć kasno sa ministrom finansija, imali smo nas troje sastanak oko dodatnih mera podrške ugostiteljima, muzičarima, vlasnicima bioskopa, dakle opet svima onima koji posebno privredno trpe zbog ovoga. Ja ne mogu ništa da obećam, osim da ćemo se zaista truditi da svima njima koliko god moguće dodatno pomognemo da prežive sve ovo i na kraju krajeva da izađemo iz ovoga kao pobednici. Očekujemo da u narednim nedeljama i ova masovna vakcinacija krene da daje ozbiljne rezultate, da brojevi krenu da stagniraju i da onda možemo nekako da izađemo iz svega ovoga. Naravno, nećemo moći da proglasimo pobedu ni dok čitava zemljana kugla ne stekne kolektivni imunitet. Vakcinacija ne ide u svim zemljama, pa ni u svim zemljama Evrope dobro kao što ide u Srbiji. To će nama i kada bude prošao problem kod nas dodatno praviti problem, ali o tom potom, kao što vidite, trudimo se zaista svaki dan da pokušamo da nađemo najbolji odgovor na krizu u kojoj se nalazimo. Konačno, i dalje apel za vakcinacije. Jedini put iz ovoga je vakcinacija, vakcinacija, vakcinacija. Ja sam zadovoljna kako teče vakcinacija u Republici Srbiji. Imamo svaki dan između 10 i 12.000 novo prijavljenih ljudi za vakcinaciju. Imamo naravno i veliki broj ljudi koji se ne prijavljuju putem portala e-uprave, a ni putem call centara. Zbog toga smo od subote krenuli, nakon dobrog iskustva iz Sremske Mitrovice i Kruševca, krenuli da otvaramo punktove za one ljude koji se nisu prijavili. To dosta dobro ide. Zamolila sam juče predsednika Vučića da ponovo iskoristi svoj uticaj i zamoli partnere iz Narodne Republike Kine da nam ranije pošalju dodatne količine Sinopharm vakcine, zato što je dodatni kontingent od 500.000 vakcina trebao da dođe početkom aprila, ali da pokušamo da to dođe krajem marta, da bi se ovaj trend vakcinacije nastavio. Mi smo juče dobili neku količinu, određenu količinu, oko 16.380 Pfizerovih vakcina. To je nama ni za jedan dan. Mi ćemo u ponedeljak, sada 22. marta, dobiti dodatni kontingent od skoro 60.000 Pfizerovih vakcina. Očekujemo do kraja nedelje dodatne Sputnik vakcine. Imamo još uvek AstraZeneca, koja je odlična, fantastična vakcina, ali nažalost zbog negativne kampanje naši ljudi, neki se razmišljaju da li da se vakcinišu ovom vakcinom ili ne. To je fantastična vakcina, brzo stvara antitela, brzo štiti, revakcinacije tek posle 12 nedelja, ali upravo zato što ona toliko brzo stvori antitelo, tako da molim ljude da budu sigurni da je to dobra vakcina, da veruju i svoje agencije za lekove i medicinska sredstva. Mi smo uvereni u potpunu sigurnost, bezbednost te vakcine, Svetska zdravstvena organizacija takođe, tako da molim ljude da ukoliko na punktovima postoji ta vakcina, da nemaju dileme i da se vakcinišu. U ovom trenutku svaka vakcina je bolja nego da ostanete u potpunosti nezaštićeni.